Dobro veče, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Gal. A ja sam Filip. U Malom dnevniku večeras ćete gledati. Da bi deca imala jači imunitet, treba redovno prati ruke. Vitraž, zanat koji je prerastao u umetnost. Ulice lepše zvuče zahvaljujući uličnim sviračima. Deca su prilično bolesna u prvim godinama života zato što im imunitet nije dovoljno jak. I dobro, da si ti roditelj, šta bi uradio da detetu pojačaš imunitet? Učio bi decu da redovno uperu ruke i da što više idu napolje. Pa da, ali ako idu napolje više, onda i više prljaju ruke. Da, o tome nisam razmišljao. Pa koje je onda rešenje? Rešenje je da budemo non stop napolju. Šta misliš? Ne bih mislio da je to pravo rešenje. Da mi još malo razmislimo o tome. A do tada da pogledamo prilog o vitražima. O čemu? O vitražima. To ti je ono kad praviš lepe stvari od šarenih staklića. Znaš šta? Šta god to bilo, samo neke šarene. To je meni potpuno dobro. Nalazimo se u ateljeu Vitraž. Sa nama je Nina, majstor vitraža. Dobar dan. Šta je vitraž i kako je nastao? Vitraž je slika od stakla. Pravi se tako što se delovi stakla različitih boja spajaju u jednu sliku. Najstariji vitraž koji mi imamo i koji možemo da vidimo nalazi se u crkvi u Augsburgu i datira negde iz 12. veka, tako da je to možda trenutak kada su nastali vitraži. Ulepšajte ove sumorne dane prozorima u vitraž stilu. Za Mali dnevnik, Natalija. Studio. Jel imaš ti kod kuće barbiku? Imam ih više. Ček samo da prebrojim. 1, 3, 4. Imam ih 8 komada. 8 komada? Strašno. Jel da je strašno? Imala sam 10. Izgubila sam 2. Nadam se da razumeš moj bol. U stvari sam hteo da kažem da se ta lutka sve manje prodaje. Izgleda da je izašla iz mode. Znači ja pratim modu. Imam ih sve manje. Hvala što si me utešio. A jesi nekad plesala na ulici? Nisam. Ne možeš da plešeš bez muzike. A na ulicama nema muzike. Ima. A oni koji sviraju na ulicama zovu se ulični svirači. I snimili smo prilog o njima. Aha, znači mi smo ulični snimači. Na putu do škole ili posla skratite duge telefonske razgovore, izvadite slušalice iz ušiju i čujte muziku koja je svuda oko nas, pa čak i na ulicama. Ona će vam možda ulepšati dan i oterati ružne misli iz glave. Da li volite ulične svirače? Zavisi kakav instrument. Da, isto. I muzika. Svakako. Da, kako da ne. Pa volim, da. Volim sve svirače. Naravno, da. Samo kad sviraju kako treba. Dragi naši gledaoci, pustite da muzika uđe u vaš život, jer svaka dobra muzika je ona muzika koja vama prija i sigurno će vam raspoloženje biti mnogo bolje. Za Mali dnevnik, Nina Marić. Studio. Ako vam nije dovoljno mokro na snegu, idite na bazen. Da biste bili na bazenu, potrebno vam je bademantil, naočare, papuče i mišići. Ja sam spreman da plivam. Pre kupite novi televizor, jer od kada ja radim vremensku prognozu, porasla sam 1 centimetar. Ako nastavim ovako brzo da rastem do proleća, probušit ću vam ekran, ljudi. Februar brže prolazi, pa smo već ušli u njegovu drugu polovinu. Pa kad tako brzo prolazi, možda bi trebalo da se zove drugačije. Kako da se zove? Naprimjer, brzoar. Razmotrit ćemo tvoj predlog. A vama, dragi gledaoci, želimo prijatno veče. Zdravo!